Evo sad, vrat, dozi kačka. Šta je ovo? Kako ti je to oružje, Stefane? Ja će da me ubije. Šta ti je štene, to? Štene, jedno! Maš, štene, jedno! Vidim, štene, jedno! Evo, gara! Dobro sam na sada. Čekaj, da se sakrimo. Ovo je jako opasna rata. Ovako rastavimo na miša. Samo da neko ne pukne iza leđa meni. Ja ne vidim nikog. Kundak nemoj na glavu nasloniti, nego na rame. Dakle, ovako tu. Evo ga, evo ga! Šta će ti sekira? Malo moram biti malo tiš. Evo, postoji. Štene jedno. Kaj ga ja zveknem. Idemo. Čekaj ovako, stavimo. Evo. I vidimo. Čekaj sad ćemo mi da budemo množit. Lepo mi. Čekaj mi ovo malo. Evo, naoštrimo. U što bode. Vidim. Ovo je nama ceo, vidite. Ovo je jako smiješno. Znači, ovo ćete, pa uvijete koliko smiješno. Uzmi sam ja. Moj pištol. Znači, ja ću uzeti ovo kao kaloš. Evo, ovo ću uzeti kao mi šarže. Moj najbolji. I se vidite ovo kako smiješno, vidite. Idemo polako. Svaki ste. Sada ćemo ne uvijek. Ovo sam skinuo na WC-u. Koga vidi kako leži. Hoće da nam ima nekog. Dobro, ona je nesko. Ona se teleportala. Evo ga glavni. Vidite ga. Vidim. Idemo da ga rešimo. Šta si ja stao? Idemo sad da ga rešimo. Diš ga ruke! Daj mi pare! Pare! Hoću pare! Hoću vidjeti pare! Hoću vidjeti pare! Gde su pare? Hoćemo da odmah djelu. Pis, okoro! Ninčan pizde, menjo korčinu, zovlju neki von pizde. Stefan, mi ve, sad si već sredio svakoga, s ovim onda završavamo klip. Ajde, oprostajno. Ti, Onjuko. Oprostajno.